Zdravo svima, dobrodošli u Mikša Games kanal. Danas ćemo igrati Minecraft. U ovoj epizodi ćemo početi neki novi serijal i to je preživljavanje. Onaj prošli prvi mi se nije baš nešto svidao, pa idemo s ovim. Da imamo kakav će ovaj da bude. Okej. Dobili smo dosta hrane. Kramp, ali nisu dobro. Dobro, uzmemo, pokupimo baklje. Da pretvori u drvo. Treba će nam dosta štapića. Tako. Okej. Prvu kuću nećemo napravimo kuću, nego ćemo da negdje ukopamo u zemlju, kao neku sobicu napravimo. Samo da nađem neko dobro mjesto, gdje ima voda, neki kao rudnik, ima vode. Super. Kuća bi došla negdje ovdje da je stavimo. I stavit ćemo, samo sklonim ovu, da pokusimo travu. Tako, imamo semena. Da napravimo ovu jednu ravnu tablu. Stavit ćemo i ovdje. Napravit ćemo, prvo da uzmem kamena. Ovdje je voda. Kamen mi treba. Vodo, ne nerviraj me. Ljudi, idemo da nađemo kamen. On je negdje u dubini dole. Ajde. Opa. Probili smo vodu. Okej, ne znam zašto laguje. Da smo stavili na ravnu tablu, ono je tamo. Ajmo ovdje ćemo. I evo ga. Okej, ljudi, imamo 3. Ček, prvi da uzmem 4, napravim lopatu i mač. Ne treba mi više. Gdje mi je ravna tabla? Tu je. Okej, prvo ćemo da napravimo mač. Da ćemo napraviti lopatu. Okej, idemo sad da prokopamo za još malo. Da uzmemo za kramp i sekiru. 3. Ljudi moji, uzeli smo i za motiku, gdje imamo sav alat od kamena. Okej. Ne, to ne treba. Ovo drvo ću koristim. A sada ću da prokupam, gdje mi je lopata. Samo ću sad da zakopamo. Gdje je to ravna tabla? Da napravimo kramp. Da napravimo motiku. Sad neke stvari koje mi ne trebaju ću da stavim ovdje, a premerit ću ovdje. To i to. Gdje ćemo da krenemo da kopamo, a ljudi? Pa ovdje bi bilo dobro. Ajde. Okej. Jeste, ovdje je savršeno mjesto. Pa ne znam, ne sviđa mi se baš neko ovo mjesto. I zakopat ćemo ovo. Ići ćemo još u dubinu.
da sam se prevario. Tako je. Idemo sa strane. Mislim da je ovo dovoljno. Idemo vamo. Neće biti baš velika soba. Tako da ću se podmerili. Samo da vidim da li mi je ne lako treba stoji. Mislim da je ovako dobro. I još malo idemo vamo. Okej, evo se. Savršeno. Soba nije baš velika kao što sam rekao, ali taman, evo možemo da probijemo. Za jedan. Neće nam škoditi. Kram će da nam pukne uskoro, kao i lopata. Dobro, samo tako. Imamo ljudi sve to, da malo jedemo. Okej, sam napravio sekiru. Okej, ljudi moji, nismo sekiru napravili. Ovdje bi bilo dobro da stavimo nešto dobro. Tu ćemo, ljudi moji, da stavimo kamen. Tako. Tako, ekstra. Malo ćemo da stavimo baklja ovdje. Okej. Ops. Tako, sad smo lijepo stavili. I možemo da vidimo gdje nam je to. Evo ovako ćemo staviti. Ovako je ekstra. Kupimo radnu tablu. Imamo. Stavit ćemo tu radnu tablu. Kovčak ćemo malo staviti tu. A da napravimo pećnicu. Stavite tu. Ovdje će biti krevet kad ga nađemo. Stavim neke nepotrebne stvari u kovčeg. Imamo, ovdje ćemo to. I to. Treba će mi drveta. Idem da napravim sekiru. Mi neće trebati. Mi neće trebati. A i bolje da uzmemo. Ovaj kramp. I idemo, ljudi moji. Čekaj. Mogu sam da napravim vrata.
Ne, ovako se pravi kočak. Evo vrata samo ga napravim. Možemo ovo stavimo. Čekaj. Samo malo zemlje da pokrijemo ovo. Tako, sad je dobro. Idemo. Vidimo da dolaze neki zombi, kriperi. Ček da ubijemo malo da pravimo hranu, doći. Dobro. Prasići! Pada polako mrak. Prasići! Što je ovo ovdje? Imamo i lavu, ljudi moji. Okej, ali ne znam, moram ovce da nađem. Gdje li su? Dobro. Šta ćemo radimo u ovoj epizodi? Hajde da ispečemo meso. Vidjet ćemo jedan drvo. To mi ne treba. Evo po mraku možemo da drvo beremo. Samo da nađem. Evo ga zombi. Ajde. Dođi. Onda je trulo meso. Evo ga još jedan. A evo ovaj epizod ćemo ljudi da se mlatimo sa zombijima. Skeleton. Bežim. Evo ljudi, našli smo pećinu. Pogodio mi skeleton. Sve ću da stavim. Kako mi pogodio, ček da jedemo malo. Hajde da zapunim. Idemo. Onda ubijem skeletona. Nije koliko zombija. Okej. Zombi. Gdje ćeš blizu moje kućice? Marš. Sine koliko zombija. Znaš ko, XP. Skeleton creeper. Pauk. Sve kibajmo. Evo ga to jest. Ne, mač mi treba. Da jedemo. Samo da mi creeper ne pukne. Biće ekstra. Zombi došao. Evo ga još jedan. Okej, ovdje smo sedili. Pauk. Imamo nit. Daj mi luk. Super strele. Bežemo u kuću, ljudi.
ne izgubim ovako dobre stvari. Da mi samo da se poravim. Pa ne znam, ljudi, ne mogu ništa radim u ovoj epizodi. Sine, koliko zombija. Šapnite. Imamo dosta XP-a. Moramo pravimo novi mač uskoro. Imamo pauk. Imamo ga pauk, ljudi moji. Se oporavimo. Skoro će mi pukne mač. 6 XP-a. Možemo začaramo neke stvari, ali ne znam da ne mogu nađem. Što ovaj nosi? Iđu pre se. Udara. Skeleton. Sine, creeper. Okej, ubili smo creepera. Koliko creepera. Poljubećemo, ljudi. Ne mogu trčim više brzo. Daj mi malo hrane da se poravimo. Sedam XP-a. Dobro, ne znam što radimo u epizodi. Dobro, ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. Vidimo sljedeći put. Ćao!